dve te biste na jedan fundament bi se postavili, bi se napisali i to bi bilo bi na najveće zadovoljstvo da ona kao gradonačelnik i otkrije ti abistite. Ali ti abistite, evo, kao što vreme prolazi, pomalo počinje i politika da se menja prema Sojuznaborcite, počinje da se malo više i drugčije gleda. Dosija behmo na marginite, na što vi kao jednostavno nepostojeća organizacija, jako smo združeni na građani, ali mislim da malo po malo dobija u značenju Sojuznaborci i na nivo Republike i na nivo na opština. Komuniciramo često, za svaki praznik idemo kaj sekretara, kaj kabineta, podnesemo baranje. Ako ne može gradonačelnička da dođe da isprati delegacija, da nam pomogne finansijski, ako može da nam pomogne. Da li se nadivate? Zato što i... A ja da vi kažem iskreno, imam nadu deka će se rešiti taj problem ova 2014. godina, zato što više stvarno više u nedogled je to, biće, neće biti, onaj ne da urbanizam, sekcija u Tetovo za urbanizam, oni nešto, to treba tamo da se odobri. Tije su postojeći bisti bili, znači, negde postaveni, dignati se bez naša soglasnost i ja mislim da bi bilo redno da gi vrate i ovde ništa ne smeta što bi se postavili bistite. To je to, mislim, od nas. Mi stalno na svekoj sastanak na predsjedništvu diskutiramo za biste i dokle kako. Ja vikam da prezememo samo inicijativni te merke, mi da gi postavimo, ima sankcija, će doći inspekcija, će ti podnese prijava, će ne kazni i mene kao organizatora, ti Sojuznaborci, hitna postupka preko sudija za prekršaj, mi nemamo ni sredstva da kuburimo, tražimo sponzori da nas finansiraju i tako, evo, podneli smo jedno baranje do Sobranije, da vlezemo u budžet za 2014. godina, so pregled na obeležuvanje na nastavnika i što i lokalna samouprava je nositelj na odelni, evo kao ovaj današnji dan, nositelj, znači, lokalna samouprava opština Tetovo i Sojuznaborci